Pozdrav i ponovo dobrodošli na moj kanal. Evo mene ponovo. Puno vam hvala ako pratite ovaj kanal. Znate, danas ću govoriti o jednoj temi koju sam mislio da nikada neću o njoj govoriti. Kao prvo moram da vam kažem da ja sam dosta tvrdoglav i negde oko pred 10-11 godina, u stvari, da kažem, celo vreme dok sam živao u Americi sam razmišljao da se vratim i da živim u Srbiji, ali tu odluku sam doneo pre jedno 11 godina da ću doći. I kako sam rekao, ja sam dosta tvrdoglav i kad kažem da ću nešto uraditi, uradit ću pa bilo šta god bilo. Naravno, 2015. godine rešio sam da se preselim iz Amerike, da dođem ovde da živim u Srbiji. Naravno, kad sam ovde došao, svi su mi rekli, ma ti ćeš ovde biti 5-6 meseci i vratit ćeš se za Ameriku. Nije Srbija za tebe. Ali, kako sam rekao, jako sam tvrdoglav i kad nešto rešim da uradim, to ću sigurno uraditi. I ja sam rešio da ću ovde ostati u Srbiji ceo svoj život. Naravno, da bi to uradio, kupio sam ovde u Srbiji kuću, napravio sam neke stvari ovde u Srbiji koje uopšte mi nisu potrebne bile, na primer bazen, kupio sam još jedan teren pored moje kuće koji uopšte mi nije bio potreban, ali uradio sam sve da bi se što više vezao za Srbiju, da bi imao što više razloga da ostanem ovde u Srbiji. Ali ipak moram priznati da u poslednje vreme počeo sam razmišljati. Mislim da malo utiče i korona, pošto kad smo rešili da dolazimo ovde, bilo je da putujemo po Evropi, ne samo da budemo ovde u Srbiji, nego da budemo i u Evropu, da vidimo celu Evropu. Naravno, sada sa koronom to se menjalo. A ima i ovde puno stvari koje mi počele da mi se ne sviđaju. U stvari, nije mi se sviđali nikada, ali uvek sam rekao, ma rešit ću ja to na neki način, ma rešit ću ovo, nema veze, da je malo teže, da ja to ne volim, ali rešit ću. Ali znate šta, u poslednje vreme sam razmišljao da dosta mi je, neću više ovdje. I kako sam rekao, ja sam tvrdoglav i ovo će mi biti poslednja cela godina da živim u Srbiji. Od iduće godine neću više cele godine biti u Srbiji. Koliko ću provesti u Srbiji i koliko van Srbije, to ću još videti. Evo, već sada se spremamo, uzimamo internacionalno zdravstveno osiguranje, da budemo pokriveni gde god bili u svetu. To ne znači da ću živeti opet samo u Americi. Možda ću jedno vreme živeti u, šta ja znam, kao Tajland ili neko vreme u Španiju ili neko vreme u Meksiko ili Republika Dominikana ili šta ja znam, Kosta Rika, ali mogu sigurno da vam kažem, to sam rešenje doveo, ovo će mi biti poslednja godina, iako ima ove lepote ovde gde je blizu moje kuće, kako vidite, došao sam ovde snimati. Ovo jezero ovde zove se Kraljevac.
Evo gore možete vidjeti selo. Gore je selo. Nekada ovdje, kad sam bio mali, sećam se, ovdje se držao vašar. Nema više toga sada. A ići ću malo sada ovamo da vidite i ovdje kako je lepo. I da, neke stvari mi se sviđaju ovdje u Srbiji. Neke stvari su stvarno lepe ovdje u Srbiji. Ali zato mogu da vam kažem da neću vam reći šta me otera odavde, ali mogu da vam kažem da ima puno stvari koje ne volim ovdje. I ne verujem da će se skoro menjati u Srbiji. Ali došao sam, ne kajam se što sam došao. I vam kažem, ne znam da sam o tome govorio. Ja ovdje u Srbiji imam jednog brata koji nikad nije otišao, nikad nije bio u Ameriku, u stvari nikad nije bio van Srbije. Ali u Americi sam imao dve sestre. Jedna bila 8 godina mlađa od mene. Druga je 15 godina mlađa od mene. Nažalost, uvek sam želao da moje sestre i one upoznaju zemlje gdje su se rodile. Ali moja starija sestra sada preminula i nažalost nikada nije stigla ni da vidi mesto gdje se rodila. A zato kažem da nije mi je žao što sam došao živjeti ovdje u Srbiji. Ali posle svega rešio sam da ipak ovo će mi biti posljednja godina ovdje, u stvari posljednja cijela godina. Neću prodati kuću, neću prodati ništa, zadržat ću ovdje. Iako znam da moja deca nikad neće to upotrebiti. Ali, čak i ako neću više živjeti ovdje, da kažem da neću doći više, doći ću ipak na godišnji odmor. A na kraju krajeva još nisam odneo tu odluku da li ću sasvim da odem iz Srbije ili samo na 6, 7, 8 mjeseci ili 3 mjeseca ili 4 mjeseca. Jednu stvar znam i to 100% više neću u Srbiji živjeti cijelu godinu. Neke stvari koje mi se ne sviđaju, sam o njima već govorio. Kako sam rekao, ja ne volim govoriti o politici, ne na ovaj kanal. I neću o tome nikad ovdje govoriti. Znači, ako vam se sviđa što vidite ovdje, nemojte zaboraviti, ostavite jedan like. Naravno, komentare, pratite ovaj kanal, vidjet ćete kako je i dalje ovdje u Srbiji, kad će krenemo. E, nadam se da bar do kraja godine, ako ne ranije, da stignemo na 5000 pratilaca. Negdje se tu da ostavilo 3900 ili 3800 i nešto i ne ide ni gore ni dole. Ajde, otprilike to će biti to za danas. Kako vidite, malo jeste hladno, ali ipak sam izašao ovdje do jezera. Malo kiša počela da pada, malo duva i vetar. Svakako, vidimo se sljedeći put. Do sljedeće nedjelje, doviđenja i čuvajte se.